Srećan rad. Spremila si se lepo, mogu ti reći. Navukla kesu za đubre, svaka čast. Imam utisak kao da ćeš u jednom trenutku da iscepaš tu kesu, da me baciš na veš mašinu i otpušiš me. Šta je, nemamo komentara, a? Radim, Andrija, radim. Vidiš vada da farbam fuge. Opa, ljuti smo. Nisam ljuta. Nisi ljuta? Nisam ljuta, nego ne mogu da shvatim da neko može da ide i da gleda ove prljave fuge, da mu ništa ne smeta. A ti, sunce moje, izgledaš kao da ćeš danas da isprazniš sve septičke jame u Beogradu. E dobro, ošćemo ostaviš na miru, šta je s tobom? Znači, ljuta si! A nisam, čoveče, ljuta, nisam ljuta, nego sam kupila formaster pre 10 dana. I to mi ne bi palo na pamet da ga uzmeš, nikad u životu. Anđelka, to su filigranski radovi za tvoju meku ruku, razumeš? Ja radim ove grublje poslove, razumeš, daju nešto... Stavljam neku ciglu, da molerišem nešto, da malam, razumeš? Tako da ako imaš nešto da ti ištemujem... Ajde, molim se, stavi me na miru. Znači, ljuta si, znači... Nisam ljuta! Mrš napolje! Izvinjavamo se, stvarno. Šta? Perem ruke. Šta radiš to? Pa Andrija, bre! Pa to mi je ukrasan sapun! Šta? Pa daj mi to ovamo, vidi, vidi. Pa ne, to je sad za bacanje. Što baci to, ženo? I sad si mi ispredio ruke, daj mi peškir, sad sve se mi uništio, sad ću i nokte vrat da uništim. Hvala. Ne mogu da berem, pa jesi ti lud? Što? Pa ovo mi je ukrasan peškir, bre! Pa kako ja doprem ruke, objasni mi se. Pa daj, bre, molim te, nešto je da nauči da ima ukrasan sapun i ukrasan peškir i to se ne bira! Pa šta je tu nenormalno? Pa gle, ukrasna voda, vi šta radim? Pogled! Evo, šta je sad da radim ovako mokan? Sad ovo kad budemo oprati, više neće biti to, neće biti baršunasti mekan. Ej, ljubavi. Samo molim te da mi odgovoriš na nekoliko pitanja za faks mi treba. Čekaj, ti vidiš da ja kenjam? Pa dobro što meni ne smeta. Slušaj, da li ste ikada sanjali da imate seksualni odnos s nekim koji istog pola kao vi? Ne. Ne? Ne. Bre... Smo završili? Ne, ne, čekaj, čekaj. A da li ste, slušaj ovo, ikad imali fantaziju koja uključivala nekog istog pola kao i vi? Znači, samo fantazije? Ne. Svarno? Izvini što ste razočarao. Dobro, ako ti kažeš, ajde. Da li vas zanima seksualni odnos sa drugim muškarcima? Ne. Bre, Andrija. A da li vas privlače homoseksualci? Nećeš verovati, ne. Da li ste sigurni? Siguran sam. Dobro. Da li ste nekada imali homoseksualni odnos? Normalno, bre, više puta. Stvarno, pa to mi kaži, znači kada? Ja nisam budala jedna, šta je s tobom, sad se ložiš? O, Andrija, dobro, čekaj, Sani, molim te razmisli, znači nije na brzaka? Ne. Ni na faksu? Ne. Ni ono da ste se očešali kao? Ni u preškolskom. Pa znaš da ti si meni sad potpuno ovde koncepciju razbuca. Vrlo mi je žao. Ja moram da stavim jednu dalje ljubavi, evo stavit ću na brzaka homoseksualni odnos. E, bre, homoseksualni na brzaka, jesi ti normalno? Neće niko da čitaš. Pa koji neće da čitaš? Samo ovi moji svakog. Čitaće ceo, pa svi tvoji prijat. Alo, bre, Anđelka, bre! Nemo da sam nešto, da sam imao da sam muškarca, bre, si ti normalno, neću to nikad radim. U životu sam meni sad to nikad radio, bre. Sa manjevim muškarcem, sa dlakama, bre, sa guzovima, tamo ono, sa šupkom muški, bre. Sram te bilo, vraćaj to vamo, Anđelka! Anđelka! Anđel, gde su šta piće za uši? Ajde, ih ovde. Tu gde inače stoje, gde ih stavim. Ljubavi, se sjećaš onog našeg razgovora? Znaš ono kad smo pričali ko kad šta radi po kući, ko usisava, ko pere, ko čisti. Što, zaboravila si svoj deo? Ne, nego se pitan kad će tvoj da dođe na red. Pa ne, mogu ja, ljubavi, ja sam na trudničkom. Šambaribida, šambarubidu, šambaribidibidibidu. Djelka, što me tako ne gledaš u krevetu, nego sad kad se grijemo. Što mi je slatko to. Jao, Bože, se sjećaš onih četkica za brijanje, onog sapuna? Da bi ja menio moju penu za brijanje, nizaš li na svijetu. Da li to ima negdje da se kupi, a? Slatko zna.
A što bi ti to kupila, baš mi? Ste mi samo nešto da trošiš te pare? Kuda ih bereš drveće, Anđela? Dobro, ne brini, neću tebi da kupim, hoću sebi da kupim. Šta će tebi, ti se depiliraš? Pa šta ako se depiliram? Kakve veze ima? Ali šta će ti? Šta? Zašta? Treba mi, što tebi smeta što mi treba? Ali zašta ti treba? Pa zato što mi podseća na djetinjstvo, na mog dedu, on se tako s tim brije. Ja znam da to hoću, eto. Ne mora čovjek se da kupi zato što mu nešto treba. Može valjda nešto se kupi iz nekog sentimentalnog razloga. Tako je, jeste. Ja sam planirao prodam kuću, kupim Porsche. Da me podseća na djetinjstvo. A ko izvini i tebi vozio Porsche? Papa. Svaki put kad vidim Porsche, zaplaču. Ne. Ozbiljno ti ga? Gde ti ovaj briješ, dođi? Skloni se! Dođi! Skloni se! Ne dam ženi da me brije. Ne dam, veruj. Ne daš mi stvarno? Ne! Kako me gledaš, priklećeš me. Srce, mogu nešto ti kažem, ali mislim, malo je delikatno. Kaži. Mnogo si lepša na opačke. Šta, kako sleđa, šta nekada? Ne, neko ugledalo. Pa ne znam, mislim, ja sam sebi uvijek ovako. Mislim, ja sebi uvijek vidim u ogledalu, koji svi ljudi. Pazi, osim na slikama. Pa u kakvim slikama, molim te, znaš na što ličim na slikama, Bože, sačuvaj. A to ti kažemo, slikama si grozna. A ovdje, vidiš kako si lepa. Ti uvijek tada nosiš ogledala, a ne slike, samo ogledala. Što si delikatan. Čula sam se malo pre sa mamom. Znači, dogovorile smo se da idemo zajedno i da... Andrija! Ej! Reci! Pa samo, pusti mi samo da ti završim. Znači, čula sam se sa majkom. Ona je... Rekla je da nema ništa protiv da je pokup... Andrija, bre! Aj, sreća, reci! Pa daj, čovječe, prekidaš me svaki put, hoću ti kažem, ti upališ to. Pa hoćeš ti da ja popravim ovo ili nećeš ti upaviti? Pa hoću. Znači, slušaj, mama kaže... Aj, ljubavi. Ima stvarno neki idiotski osjećaj da ti namjerno to radiš svaki put kad pomene majku. A da ti zaboravim. Zaboravim je bitno! Otvorio se jedan italijanski restoran, ajde vodim te ručak. Šta imaju, šta? Šta imaju? Batake, imaju pice, paste, italijansko, ovo, ono. Pivce, a? Pivce, imaju neku picu, peperoni. Ajde, ajde. Ma kako je prije restoran, jesi ti lud? Što? Jesi ti lud, čovjek, pa mi se ovdje borimo brez za naša prava, svih nas ovdje. Za prava svih budućih studenata, ti blesar. Ti se boriš za prava svih budućih studenata. Tako je. Vidi, čekaj, Marica mali. Slušaj, da ti kažem jednu stvar. Jedino zašto ćete se vi ovdje izboriti je da padnete godinu. A onda ću ja morati opet da ti plaćam i sljedeću godinu. Razumiješ? Ama ti nisi normalan, bre, shvataš da je došlo vreme za promjene. Znači, oni imaju odgovornost prema nama jer smo mi njihova budućnost. Možda su Anđelkova deca njihova budućnost, ali tvoj voz je prošao, ženo. E, ajde. Šta si se utripovala? Aj, slobodno ti. Tako je! Anđelka! Anđelka! Ništa vi nećete, Anđelku, raditi s ovom revolucijom ovdje, samo će da vam zamažu oči, veruj. Ne, zato nam je tako, bre, ti ne vidiš dalje od svog nosa. Vidim ja sasvim dobro da jedna tetka ovdje ovu decu diže na nekakve bune i revolucije i ma, gubi vreme. Tetka Anka revolucionarka, razumiješ? Smejuti se ljudi, bre. O čemu, bre, pričaš? Ko je tetka, bre? Ti si tetka, najstarija si ovdje. A što sam ja tetka? Zato što si najstarija.
Pa šta? Pa šta ako sam najstarija, majke ti, kakve to vezima s ovim? Tetka koja je utrpovala da ima 20 godine da treba da mijenja svet, dok ja rintam, radim, vraćam dva kredita, plaćam ti ovo školovanje, ovdje se ti zajebavaš i osjećam se kao da imam 100 godina. A da, pa zato nam i jeste tako, jer ti i tebi sličnima, koji se za sve pitate ovdje, niste samo na pare, naravno, jedino su vam pare važne. Anđelka, tebi nisu pare važne, ti kad vidiš dinar, ti ga odmah zapališ. A nije sad to tema uopće. Nema leba bez motike, bre ženo, ej, ako ti je do socijalnog rada, idi pa oblače beskućnike po Beogradu, pomaži one iz sirijske izbjeglice tamo, ne znam, nešto radi, bre. A ne ovdje dolaziš ovdje i buniš ovu decu ovdje i sramot, majke. Dobro, šta tebe briga šta ću ja da radim? Ja se borim ovdje za prava i za neke više ciljeve, a ti to ne možda dokučiš, ako shvataš. Anđelka, donao sam ti kapućino, sad si ima tamo i čokoladu, ono što najviše voliš za tebe. I opet su ti uvalili ovo sa hladnim mlekom. Sa hladnim? Pa nisam znao... Dobro, nema veze. Ne, doniću ti drugi. Sada si, znači s toplim mlekom, obavezno, bez kofeina. I cimet. Ćao. Zato ti nisi kupila kuće, imaš studenta. Dobro, ne, vidim, borite se vi za više ciljeve ovdje, lepo, tako, často. Milovane. Miloš. Miloš, izvini, molim te, Miloš, a reci mi, molim te, koji ste godište? 96. 96, koliko to godina sam? 20? 20. 20 godina? Da. Znači ti si ladno mogao da im budeš sin, čovječ. Ti, ona je tebi ladno mogla da bude majka, Anđe. Što pričaš, bre, o čemu pričaš? Zbri, ti kažem, ovo je mogao da ti bude sin prvenac, bre. Ne, preteruješ, molim. Koliko ti majka ima godina? 38. 38 godina, alo? Al smo matori, moja Anđa, od sada je zoveš tetka Anđa. Ajde ti jedi malo ovaj sandvič, ajde. Tetka Anđa napravila sandvič. Jaja, a ona stavila, ajde. Ajde. Ostavi, pa joj ne bi živio. Na dijeti sam. E, pritisneš ovo dugme i onda govoriš. Ja? Da. Ajde, bre, što ti je? Test, test. Čujemo se davale. Okej. Znači, društvance. Eto, da kažem, ono, vozdra svima. I da kažem da nam ne pada na pamet da budemo obrazovani ljudi koji će primati socijalnu pomoć. I da kažemo jedno veliko ne smanjenju budžeta. Da kažemo jedno veliko da povećanju stipendija. Blokirali ste stepenište, ne može se proći od vas. Vi imate pravo da protestujete, to je u redu. Imate pravo, pravite blokadu ovdje. Uobre! Ja te bre, stari čovjek. Se vraćam za 5 minuta. Nadam se da će sve bude u redu. Uaaa! Šavi, sad idemo do kraja, ajde! Pa ne znam. Šta ti čovječe, pa sad ako nas je dovoljno, ljudi neće da nas oteraju, šta vam je bre? E, ja moram da palim nešto, a evo ti mikrofon moj. Priterala je, vidimo. Ja idem na, moram da šetam psa. I da šetaš psa? Tebe će pas da šeta. Ja imam čas iz flaute, sviram flautu. Ja sam znao, prvi put kad sam vidio da on duva u flautu. Sviram, duvam u orkestru. Sviram u orkestru, čovjek. Duva orkestru, znači to... Dobro, ima opravdanje, čovjek, okej, što mi misli, imaš opravdanje, naravno, kapiram potpuno, sve okej. Vidimo se, prijatelju, samo duvaj. Pozdrav, orkestar. Prijatno. Eto, Anđelka. Mi isto moramo da... Aha, odošli, ova dvojica imaju obaveze. Vidi ove ovdje. Bože, me oprosti, ovo i ja. Joj, pa što mi ostavljaš samo što da radim sada? Ajde, ulazi.
Brže, brže malo. Bruko. Ajde, šta gledaš? Šta, Bruko, mene ovo neće zaustaviti. Ajde, idemo! A što stavila tako ruke? Se sama hapsiš? Gde ste mi pošli, gospodine? U zatvor, kako gde sam? Kakav zatvor, neke studente hapsite, sklonite se, molim vas. Nemojte... Ja sam isto student. Ajde, ajde, šta gledaš? Brže, brže, brže ja malo. Ja sam ovo organizovala. Ajde, ajde, ajde ti. Studente, nije za babe. Ajde, dođe vam. Ajde, ruke i žeku. Doći ću vam u posti. Brže malo, brže malo. Ajde. Šta je ovo, ljudi moji, jutros, bre, 8 ujutru, koja je navala, šta se radi, ko je umro? Dobro jutro. Spasuje nesretni, sto ti? Ja sam. Pa otkud ti ovo dobro? Pa svratio malo. Pa što nisi malo svratio, kasnije moj spasio. Dobar dan. Dobar dan. Ja sam Anđelka, drago mi je. Vi ste Anđelka, ja sam spasio. Drago mi je. Što se, dolaziš bre u 8 ujutru, jesam normalno, probudio sam, skočili smo iz kreveta, ja sam mislio gori nešto. Nije 8, 7 i 15, ali ako smetam, ja stvarno mogu da idem, nisam želeo smetati. Nije, ne, pa tam ne idem. Ne, ja ne volim smetam, zaista je stvarno. Nije, ja ne volim da meni smetaju. Nije stvarno, ne, nema problema, nikakvih, ja smetam, to mi je... Jeste doručkovali spasove? Nisam. E, sad ću ja da spremim musli i kafice, može, ajde, sedite spasove. Šta ti je, bre? Pa spasa je, bre, čoveče, Bože, kako možeš ovako, bre, još nisi naučio na sada da gledaš. Uvek si bio direktor. Ja bio direktor. Ništa. Ja bio direktor. Idem da pišem, ajde, sad ću doći. Spaso je, evo, ja sam stavila kaficu, samo ću ja da se umijem i ja ću da dođem, sedite mi slobodno. Ja mogu na tim? Može, naravno. Da. Ove, a što nisi ćela, vi nemaš one vaše lepe haljine, one? Zato što ne pripadam Hare Krishna pokretu. Stvarno, da. Da, izvini, ja zbunila sam se, vi ste u stvari oni što imate ono lepa sela, pa nosite one kikice. Znaš ko Harrison Ford u onom filmu, kako se zove, beše? To su Amiši. E, Amiši, bravo. To je sekta. A, nemojte... Aha, bravo, izvinjam se. Užas. Znam, vi ste oni što budite ljude u cik zore i onda im pričate o smislu života. Eto. Ne, to su žene. To je sekta. Kada smo Andri i ja bili u školi, razdvajali se nismo, verovala ili ne. Jel da? Pa dobro, to je slatko. Slatko, druži se, drugari. Eto, sad smo se razdvojili svako na svoju stranu. Eto. Zapravo, putevi nam se razdvojiše kada mi Andrija devojku preoteše. Jel da? Aha, znači ti si to od uvek volao da radiš. Ajde, Branđelka, prestani, molim te. Nije bilo, bre, tada interneta, mobilnih telefona, ništa. Tebi ako crkne kasetofon, ti ne znaš šta će da radiš od osade. Jel da? I onda naskačeš drugu na devojku. No, jel da? Pa bilo još uvek samoupravljanje, bre, mogo da naskočeš bilo čiju ženu. To je normalno bilo, bre, žena bila nacionalno dobro, bre. Ne, ja stvarno nemam reči što slušam. Spaso je, evo, ja ako mu se izvinjujem njegovo ime, evo, primi moje izvinjenje. I kakva je bila devojka, molim te, baš me zanima. Ne jedna. Bi ja došao dve. Čekaj, zezate me. Jel ti mene zezaš da si čoveku, drugaru, skinuo devojku jednu za drugo, Andrija? Odjednom. Pa nestale struje bile. Bliznakinje. Ne možeš sestre da razdvajaš. Užas. Greh. Greh. Nem često sobu davaše. Ponekad. Ponekad i gledaše. I Boga mi, to mi se i dopadaše. A ni meni ne smetaše. Ja vidi 9:20, ćemo po jednu rakicu popijemo, a? Pa ajde, ne po jednu, po bocu rakiju. Ajde, može jedno domaće, spasujem. Rakija je zabranjena, alkohol je zabranjen. Ma daj, majke, ti ne pustim neku muziku. Da, ajde, nešto, malo, slučaš nešto. Malo. Muzika je zabranjena. Aha, daj da pustimo TV onda nešto, ajde, da ide neke vesti, može TV vesti. TV zabranje. Pa gledam sport, bre, neka još da gledam rezultate. Sport? Zabranjen. Čekaj, a bioskop, pozorište? Zabranjen. Pa radiš te išta, Boži čovječ.
U slobodno vreme, na primjer. Slobodno vreme je zabranjeno. Ali... E, šta, šta, reci? Pa kaži. Ima nešto. Šta? Skupljam porniči. Preko 500 filmova. Se menjamo. Jel imaš djavu u gospođi Jones? 1, 2, 3, 4, 5. Guzan ide u Budimpeštu. Roko se Freddy serijali. Imaš to? Imam, bre, to imam one platinum izdanja, bre. Platinum je Vavanesa u prašom i onda ti imam celi serijal, imam Napoleon. Brate moj. Kada sam spoznao istinu Jehovinih svedoka, njihov put, njihovo znanje, moj život se potpuno promenio. Meni se otvorila nova vrata, ja sam postao drugi čovjek. Ja sam postao sigurniji, otporniji, jači. Da. Lakše rešavam probleme, razumete? Da, da. A bio sam užasan. Užasan, Anđelka, verujte. Svarno? Verujte, ja sam bio kao Andrija. Toliko gadan. Svarno? Nikakav, pokvaren, lažljiv, prevrtljiv, use, podase, nemaran prema sebi, prema drugima, prema svom telu. Takav sam bio. Pa ja sam bio još i gori. Priznajem. Ja sam bio potpuno devijantna osoba. Ja sam bio zaljubljen u Dabra. Ja sam. Stavljao sam kečeve porodice da me primi. Razumete? Ali dobro, to na stranu. Ja sam slučajno došao. Ja sam potpuno slučajno došao na sastanak. Vi morate da dođete, Andrej. Vi morate, Anđelka, da dođete, Andrej će da se promeni. Ali zvratite, potpuno neobavezno. Ne morate da budete članovi. Samo dođite, da pojedemo nešto, da popijemo, da se družimo, da podelimo neke lepe emocije, razumete? Anđelka, molim vas. Molim vas. Ne, ne, ja pravim musaku. Ja pravim, ne, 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 ja pravim musaku. Znate kako musak? Samo dođite. Samo dođite. Verujte, verujte. Ja sam potpuno drugi čovjek. Ja sam se potpuno promenio. Razumete? Ja sam spreman sve da dam. Svega da se odreknem, svega. Svaka čast. Šta vre, svaka čast, bre. Svaka čast. Pa kad si spreman svega da se odrekneš, hoćeš onda da se odrekneš i onih 5 epizoda Đavo u gospođi Jones. Ajde, bre, sine. Daj mi to i ja ću otići na sastanak. Andrija. Nije ta sekta za tebe, bre, nemoj se primaš, nego gospođice Anđelka. Jel imate vi nešto slatko? Meni padne šećer uvek kad ovako prvljam. Čekaj, stvarno sve znaš na pamet? Ti si pročitao celu Bibliju, ti znaš sve. Pročitao i naučio. Ja ti, bre, šaptao u školi, nisi mogao zapamtiš tri pojma. Sam. Pet puta za redom ponavljam, jedno to isto kakav je to čutok bio. Da, ali kad za ljubavlju radiš, stvari se lakše odvijaju. A jeste, ti sa ljubavlju jedino jedeš te vanilice. Ajde, sad ću da probam. Ajde, evo, ja ću ti čitam, imam ovde citate iz Biblije, ja ti čitam citat i pogodi. Može? Okay. Može. E, veliki. Jer sinovi jedini udariše na Jerusalim... Sinovi judini, judini. Da, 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 judini udariše na Jerusalim, uzeše ga i sekoše građane oštrim mačem i grad sažegoše ognjem. Knjiga o sudijama, glava prva. Vidi ga, pogodi, mame, mu ga butnem. Dobro, početnička sreća. Čekaj, daj tamo malo nešto, ajde, nemoj to i redom sad. Ako smo mili gospodu, on će nas odvesti u tu zemlju i daće nam je. Završi citat. A to je zemlja u kojoj teče med i mleko. Si svaka čast paso je. Ajmo, ajmo dok je vruće, čoče, ladim se, ajde, ladim se. Ajde, kaži Evanđelje po Jovanu, glava 17, stih 26. I sad baš ti. Pokazah im ime tvoje i pokazat ću ljubav koju si mene ljubio da bude u njima. I ja u njima. Ti si lud. Ko struja, ajde dalje. Ajde, šta je ovo? Drži se dalje od tuđe kuće i drži je svetom i ne zvoni na tuđa vrata nedeljom ujutru i drži se dalje od kuće te i ti i kći tvoja i sin tvoj i majka tvoja i otac tvoj. I nikada ljude u nedelju ujutru, jer to je sveti dan, ne uznemiravaj i ne budi, jer ljudi spavaju, majmune. Andrijino evanđelje, psalm 12 iz realnog života. Ja ne znam odakle ovo jebeš matri.